Još nisam napravio firmu od 1.000.000 eura, nisam napravio ni 100.000 evra profita, ali tek smo u 3. mesecu poslovanja, međutim zato imam problema koliko god hoćete, pre svega sa ovim kineskim govnetom. Ja sam Sale Stefanović, dobrodošli u Sales. Ovo je farbara, nije uopšte velika, samo 100-ak metara sa komorama gde se peče ofarbano. Sa druge strane ove fabrike im je proizvodnja panela. Ovo su krovni paneli od kamene vune. Ovo su sve zidni paneli, sad ćemo preći na drugu stranu da vidimo proizvodnju samih panela. Ovo su prozori i vrata. Ovo su prozori za WC najverovatnije. Jedino nemaju proizvodnju prozora i vrata, ali time se bavi gazdin rođeni brat. Izabrali smo najgori mogući dan za dolazak zbog kiše. Ovo je kompletna konstrukcija sa instalacijom za vodeni čvor, za WC-ove i kupatila. Imaju posebnu fabriku koja proizvodi kontejnere samo sa WC-ovima i kupatilima. Tu su me vodili prošli put, ali ovaj put neću ići. Nema potrebe za tim. A ovde su im pur paneli. Oni su nešto malo skuplji. Ovde im je proizvodnja panela od kamene vune. Eno je tamo mašina. Ovo su zapakovani. A ovo su, ne znam koliko se vidi tamo iza, razne boje limova koje imaju za panele. Evo ovdje drvo dekor. Evo je sama mašina. I ovdje različite kombinacije boja. Mada najviše se traži ovaj standardni sivi, antracit, to je crni, i drvo dekor. Sve ostalo ide mnogo manje. Ovo je kamena vuna. Ono što Kinezi još nisu savladali sa tržištem, to su ti neki finalni detalji. Naprimer, šta me iznervira? Pošalju mi crni kontejner sa belim vratima. A vrate, imaš crna vrata, pošalji crna vrata, sve ti jebem. Druga stvar, pošalju mi staklenu vunu, 2,40 širine, 2 komada od 1,20 m, a površina krova je 3 metra. Gde mi je onih 60 cm, zašto niste stavili? Znači, tako neki detalji, a zato oni jesu Kinezi, a ne Nemci. Kad sredimo te detalje sa njima u nabavci, napravit ćemo jako dobar posao, pošto imaju odličnu cenu, imaju dobar kvalitet, samo još da se uhodamo oko tih nekih sitnica. Evo nas u njihovoj kancelariji, u fabrici prozora. Ovo su aluminijumski, ali dalje nemaju ni četkice, ni gumu. Tako da ćemo ili tražiti drugog dobavljača, ili će oni morati da poprave kvalitet po tom pitanju. Jer ovo za naše uslove nije dovoljno dobro, bez obzira što je aluminijum sa duplim staklom. Ovo je već mnogo bolje. Evo izolacione gume. Ovo je mnogo bolja varijanta. Vidjet ćemo kakvu ponudu. Evo ih ovde četkice. Baš ovo traži.
Does it have rubber on it? Again, no. There is here. Okay. This is okay. And this is okay. Ne vidi se ovde. Lepo, ali ima i četkice. So this model is also okay. Also on the doors, you need to have this isolation rubber. Yeah. On every door. Onda smo seli u kancelariju da pričamo o samom kvalitetu prozora. To što su oni poslali može za neku šupu, može za neku radionicu, ali nije za sobu i nije za kancelariju. Gazda je u sred razgovora ustao i izvinio se i izašao napolje. Vratio se za pola sata dok smo mi sa njegovim radnicima sedeli, doneo 2 modela prozora koji su napravili u tih pola sata, pitao je li ovo ono što ste tražili? Ja rekao jeste. Koji ćete od ova 2, šta vam je bolje, da se otvaraju oba krila ili da se otvara samo jedno? Izabrali smo ovaj sa 2 krila i rešili smo problem bukvalno za pola sata, najveći koji smo imali do sada. Uvede nas čovjek kroz neka zadnja vrata u restoran. Ajde kažem za VIP varijante. Znači da nije kao kod nas da je javno sve, nego izgleda imamo neku posebnu prostoriju samo za nas. Eto, zanimljive biznis ideje za restorane po Srbiji koje još nisam viđao. Iako sam se plašio kakva će biti hrana, ispala je odlična. Tražio sam junetinu i prasetinu. Zanimljivo je da kad poruče sve se stavi na sredinu stola i uzima šta ko hoće, ne dobije svako svoje jelo. Toliko su ljubazni da to bude neprijatno. Znači ne samo ljudi iz firme koji su sve radili sem što me nisu hranili štapićima, konobari se klanjaju, a potpuno se Kinezi drugačije ponašaju na ulici. Znači čovek šeta i udari ga s ramenom. Ni izvini, ni da se pomeri. Znači bukvalno prolazi kroz vas kao da ne postojite, iako je vrlo hrabar jer je za glavu niži i 20 kg lakši. Ponašaju se kao kikinski licimuri i demoni. Ovo mi se već dešavalo u Kini, ne ide mi se ništa odavde. Ovo je fancy restoran, a sad ne smeš da ih urediš, ali pazite sad ovo, znači ne znam su ovo neke zmijice ili jegulje ili šta su. To je jedna stvar. Druga stvar, ne volim ništa od ove morske hrane. Ovo su definitivno neke jegulje. I evo ga i vidite s koja je jadan. A evo ih ovde mrtve neke kornjače sa mekim oklopom. Tako da, valjda ih neću uvrediti. Vidjet ćemo šta će mi poručiti. Uzeli smo neki hotel u gradu gde je fabrika. Ovo je značajno jeftiniji, izašao je oko 30 € za noć. Naravno nije ni taj kvalitet, ali nije ni bitno, posao je bitan. Imaju sve ove WC šolje koje greju, peru i sve ostalo rade. Ono što je drugačije kod njih, što se svima prozori otvaraju na napolje, što je izuzetno glupo, onda ceo prozor pokisne i iznutra i iz polja. Na pogled na neku reku, vidjet ćemo sutra kako izgleda i tržni centar je jako blizu, najebo sam. U ovoj epizodi smo rešili najveći problem koji smo imali, a to su prozori, to je stolarija. Nastavit ćemo da uzimamo i pančevačku, jer mislim da je kvalitetnija, do duše i skuplja je 3 puta. U sledećoj epizodi rešavamo problem brzine i kako to oni montiraju 3 puta brže nego mi. Vidimo se u sledećoj epizodi, pozdrav svima.